kakve veze? Apsolutno ništa. Ok, hvala ti. Sljedeće pitanje je za Sanju. E, možete malo stišati, ljudi? Ima vremena, kad ja odim, svađajte se. Sanja. Da. Kako te nije sramota da za Anđelu kažeš da je krš, da ti je iritantna devojka, da poceniš njeno zanimanje frizerke, koje pritom, draga Sanja, časno za razliku od tvog, jer svi znamo čime se baviš? Bravo za gledalca. Aj, pusti sad. Morala bih bez komentatora. Tiše! Pa žao mi je što ste mi rekla bilo šta od toga. Iskreno. Znaš na koju situaciju misle? Znam. Od početka, još od prve nedelje u septembru, ja sam krenula nju da komentarišem od onog klipa kada je bilo... Pa ne vjerujem da je sad pitanje od septembra. Ne, nego sam je ponovila to pre tri dana kada smo se svađale. Rekla sam joj, moje mišljenje o tebi je takvo od prve nedelje, ali zapravo nije. Generalno ne razmišljam o njoj, želim svu sreću njoj i Mateji. Žao mi je što sam se mešala, što sam spletkarila, što sam ružno govorila o njoj. A što si pocenila to njeno zanimanje frizerki? Pa ne znam, tako mi je palo na pamet u tom trenutku. Ja to ne spremam šta ću kada kažem, nego kako mi dođe na um, tako. Pa nije da izleti, nego u tom trenutku gledam šta će biti nekako. Ne, nisam pocenila zanimanje frizerke, nego kada sam ono navodila, ne znam šta je bilo, koja je najumišljenija osoba. Ja sam rekla da se ona ponaša kao da je kraljica Elizabete unuka, a ne da je frizerka iz Herceg-Novog. Tako sam rekla, sad sam se setila. Sveća se ona, sigurno to sam rekla. Dobro, pa to je pocenjivanje. Ajde, čujemo i Anđelu. Kao što si bila u situaciji sa Dalilom, a kada odeš po koranima iza leđa, uvek ogovaraš ljudi, pokažeš svoje pravo lice, kako si dolična. Zbog čega? Zbog čega? Ti si jako dolična devojka. Stefane, ja odgovaram sada svaki put. Stefane, a sada kad treba da pričaš, da kažeš u lice šta misliš? Stefane, da li sam ja te bio u radionici pre neki dan, rekla da u njihovoj vezi... Moje pitanje je za tebe, zašto se sada praviš tako... Ponovi šta sam ti rekla u radionici. A kad odeš iza leđa, ogovaraš sve ljude ovde. I kada si ogovarala Dalilu, kada ogovaraš mene, kada ogovaraš Anđelu... Dalilu nisam ogovarala, rekla sam u lice sve što sam imala. Zbog čega? Zašto ne kažeš šta misliš? Pa ponovi šta sam ti rekla za Anđelu i za Mateju. Zašto sada ne kažeš šta misliš, šta si radila i govorila? Pa ja sam joj to rekla za crnim stolom, nisam išla iza i govorila. Prekinite, ljudi! Kažeš ti kakva si osoba. Da li sam ja to tebi sve rekla ovdje za crnim stolom ili sam išla iza i govorila? Prvo, dobroveče Milane, tebi i svim gledalcima. Prva stvar, odmah Sanja, ti objasnim jednu stvar. Ja jesam frizerka i ja se tim ponosim. Ja sam imala svoj frizerski salon kojem sam ja radila, odmah da ti kažem. Tri godine sam ga držala i držala ga do kraja života i držat ću ga opet, odmah da ti kažem. Tako da prvo sam bila gazdarica svog frizerskog salona, pa sam onda bila koju su mi roditelji lično otvorili, a onda sam tek bila frizerka. Super. U svom salonu i opet ću sutra biti i ponosim se tim, odmah da ti kažem. Završila sam i školu i akademiju za to. Dobre. Šta si ti završila? Ne znam, iskreno ti kažem, ne zanimam, ali ja tebe ne bih nikad podcjenjivala i tvoje zanimanje. I tako je, da. I mogu da kažem da sam odlična u svom poslu i ovdje sa najmanjim alatom mogu da napravim ljudima. Da, evo, Đedović može da potvrdi i vjerujem i mnogi drugi zadrugari. I ta frizerka isto je Sanji i tebi pravila pletenice. Jesi, i odlično. Tako je, ali do trenutka dok nisam shvatila da te stvari koje zaista si izrekla, ti dalje misliš o meni. Šta god ti meni rekla, ti si opet perfidno sa strane radila neke stvari protiv mene i Mate. Eto, sa Tarom ste se nešto dogovarale, pa jeste li uradile, niste uradile, ne znam, nije ni bitno. Ali smo prestale, Tara, potvrdi. Ja ne vjerujem u tvoju dobru namjeru ka meni, ni sada, ni nikada, to odmah želim da znaš. Ja imam veze, nema nikakve veze, Tara. Dobro, iznijeli ste tu da ste imali neke druge planove. Ja sam slobodan. Nisi slobodan, nemoj da dobacaš, da ne bi pravila haos. Nemam. Slobodan. Prestani to da radiš. Prestani to da radiš. Tamo radi. Prestani to da radiš. Prestani to da radiš. Moguće da to ovo radiš. Ovu dijagonalu. Moguće da to radiš. Ne, ti je li moguće da to radiš? Kako si ti to radiš? Je li moguće da ti to radiš? A meni brani da pogledam djevojku s kojom sam prekinuo pred dva, tri dana s kojom imam rasprave. Ona nema rasprave, hoće rasprave. I radi namjerno. I sve sam joj rekao i ne hoće namjerno. Hoćeš? Sad ćemo fešta, sad ćemo cirkus. Hoćeš cirkus, sad ćemo cirkus, ali Colorado. Neobičan ovaj cirkus. Samo praviš. Samo. A meni samo mogu reći kao gledo sam. Kao gledo sam. Ne, ništa nisam uradila. Stefan, ja ni ne gledam da spuštam glavu kad prođi čovjek. Ne, ostavio ženu bez razgovora. I mi nije dala ni da razgovaram. Ja rekao, okej. Kad je rekla, možeš razgovarati pred menom, ja rekao, ajde, okej, razgovarat ću. Sve napravio po njenom guštu. Sve po njenoj volji. Sve kako u tančine kako ona hoće. Pa mi jebeš. Jesam ih ružno komentarit, pa potvrdi. Uglavnom znaš da se ubacuje. Pa potvrdi, uglavnom znaš... Ne, on nije jas! Potvrdi sad oza, sam rekla da im želim svoj... Znači, on nije ni jednog trenutka pomenuo tebe, nego Sanju!
reci, ne moraš sad da nasamo, da me ne zanimaju, da su mi okrije. Vjerujem da ne. Pogotovo za podršku, ja znam koliko te stvari znače, koliko su meni značile, koliko će mi značile. Dobro, ali nemaš potrebno nekada napadaš, jer sam ja ta koja je dobacila ispred i unutra sam govorila u množini, a mislila sam na tebi i na Sanju. Znači on nije nijednog trenutka. Meni je Sanja rekao da se ti vratio. Dobro, Sanja, samo što Sanja voli da skleta i ponovo kažem sve riječi koje si rekla, nećemo ti ja pričati, jer sve ono što si rekla, ti to misliš. Ja sam rekla da bi kuradila, nisam rekla prije dva dana za stolom. Zezam sa Matom, ne ti se nećeš, draga moja, zezati sa njim, on samo može sa tobom da se zeza. E pa sad zato što si bezobrazna, ja ću da se zezam. Ali pošto si mu dosadila, neće ni to više. E pa baš ćemo da vidimo. Ja i kad je Darko nama to slučajno otkrio, ja sam bio u fazonu. Gledaoci, meni samo sujeta proradi i to njeno kontriranje. Inače, Mateja me zanima kao to da li se topi led, ne znam, severni polit. Ja sam u tom fazonu. Marka, kada te erogiraš, sad pričaš i zanakeš. Zašto da odjednom govorim adekvatne činjenice koje su tačne? Zašto sam dvolična osoba? Čekaj, zbog čega si dvolična? Čuješ šta kaže narod? Treniraš moj mali mozak. Čekaj, znaš šta kaže narod? Narod je uvek u pravu i narod sve vidi. To što pričaš, zašto se smeš, samo sebe brukaš. To je ono što ja ti kažem. Ljubim ja tebe. Okej, idemo dalje. Sljedeće pitanje...